da vidimo ko će igrač Matvej Martinković. A vidi. Prilika za kontru Novosađana. Mislim da je ovo upravo Martinković, tako je. 1-0, nekih 15-ak minuta ili nešto manje do kraja utakmice. Na golmana Baltića. Sada jedna nezgodna lopta, ipak dobro se na kraju snašao Ivan. Evo prilike za Martinkovića. Martinković odlučio je, Martinković iz velike udaljenosti da uputi udarac ka golu i sjajno je to uradio. Ubacivao se tamo jedan njegov saigrač, mislim da je to bio Pantić, ali odličan, odličan udarac Martinkovića ovde, pogledajte, preko 25 metara i morao je Baltić da interveniše, uspeo je nekako da skrene tu loptu u korner. Lopta im malo nezgodno odskočila, uvek ovde kada je... Zamalo da se ekipi Vojvodine osveti ova taktika u drugom poluvremenu, da vidimo, ništa ni od ovog pokušaja Martinkovića. Dakle, taktika da ipak čuje rezultat, da prepusti inicijativu. A mi ćemo uskoro ući u poslednji minut, kažem, ne vjerujem da će biti bilo kakve nadoknade. Poslednji pokušaj fudbalera budućnosti. Odličan okret ovde Martinkovića. Problem je sada za Prijovića, napada ga Martinković. Stiže da se ovde napravi dobar rezultat. I Sarajevo, evo, koji je aktualni šampion, ima tu prednost. Hvali se. Brborić. Martinković, ovo je oštar, oštar start Milikića, bit će verovatno karton posle Đuk. Ali bit će sve u redu i sa Matijom Martinkovićem. Pantić. Dolazi do lopte Martinković. Martinković i dalje. Matvej Martinković. Nikoga nema tamo na ivici kaznenog prostora. Stiže Pejić. Deja Martinković. Odličan potez Martinković. Pantić ima veliku šansu. Ostaje 1-0. Korner. Velika, velika prilika, ali ja mislim da će biti prošlogodišnji finalisti Partizan i Sarajevo. Nema mnogo rešenja napred. Samo je Martinković. Svi igrači Vojvodine na polovini, divan potez Martinkovića, Đurić, ali tu je ka Martinkoviću. Nikolić, Doravlije. Martinković je svež, ušao malo čas u igru, radi sada odličan posao. Ovo je za žuti karton, sigurno, i dobit će ga Matvej Martinković. Ali hteo da kreće da radi odličan. Ali loše predaje lopte, Martinković. Tamo su se dosta sabili na malom prostoru igrači Vojvodine i prekrasno. Vrlo brzo će da... Evo dobije dozvolu Momčilović za povratak u teren. I sada dolazi do ovakve grešaka i nekako mi deluje da, iako bude neki gol, da to može da bude sada posledica nekog velikog kiksa, nekog od igrača na terenu, neki veliki pad koncentracije. Cvetojević, prvi žuti za Crno-Bele, dva žuta dobili su igrači Vojvodine, evo ga start Momčilovića, a da vidimo sada da li možda može Vojvodine iz prekida, iako je ovo baš daleko od gola, ali evo Pejovića, vraća Đurković i ponovno viče tamo Brnović svoj sinji napad. Ima rezervista Matvej Martinković.
Ako napadač Vojvodine sada bude precizan, Novosadski klub osvaja kup prijateljstva. Opet dugotrajna meštanja, ali generalno teren je stvarno u dobrom stanju, sad tu oko penala uvek mora biti takva situacija. Martinković. I to je to. I to je to. Vojvodina je pobednik Kupa prijateljstva. Martinković po defaultu, onako kao poslednji čovjek koji je zatresao mrežu, sada prima na sebe ovu gomilu. Sa druge strane, velika tuga u taboru Partizana, a Vojvodina, evo, dolazi do trofeja. Crno-beli drugi put za redom gube Kup prijateljstva u finalu posle izlaženja 11-teraca, a Vojvodina, eto, i u finalu proti Crvene zvezde i sad u finalu proti Partizana, bolje sa 11 metara i dolazi do trofeja. Iako na papiru zaista Novosađani nisu bili favoriti ni u ovom finalu, a i uopšte. Kuljemu igra, moja Vojvodina, moja